Ja sam Risto Trajković, po zanimanju sam muzičar, bavim se naravno muzikom i još nekim stvarima. A zašto sam se odlučio na to? Zato što pitali su planinare zašto se penju na planine, oni kažu zato što postoje planina, je tako valjda. I ja isto sam počeo da se bavim muzikom zato što muzika postoji, postojala je mnogo pre mene. Prvo, čega se ja sećam, to su bili neke grupe iz Švedske, valjda zvala se Sputnik i još jedna, onda su se pojavili Shadowsi i mi smo njih skidali, samo smo to slušali. Ploča još nije bilo, nego smo Luksemburg slušali preko noći i onda smo to na licu mesta obrađivali. A onda su se naravno pojavili Beatlesi i Rolling Stonesi i bile su neke dve struje, ja sam pripadao toj koje je Beatles-e slušala i skidala. Ja sam u stvari za to vreme svirao s Daltonima. Kad sam prestao da radim s Daltonima, onda sam krenuo u neku Kobajagi samostalnu solističku karijeru. Pa sam svirao, prešao sam, definitivno sam se opredelio za flautu posle gitare, pošto sam i u srednjoj školi to učio. A posle toga sam i akademiju upisao. U tom nekom periodu sam radio sa pop mašinom, odnosno sa Robertom Nemečkom, koji sada nama pušta ove serije i filmove na televiziji. I onda je to, naravno, krenulo dalje, pa se pojavila se grupa Victoria, odnosno, kasnije iz nje nastala Mama Rock. Imali smo puno putovanja, turneja. E, onda sam i saksofon svirao pored flaute. Pojavila se čuvena grupa Weather Report, jer u onoj knjizi California Blues to je, mislim, najbolje opisano. A, naravno, pojavio se i Miles Davis, za široke narodne mase, pa je to išlo sve dalje i dalje. Problem je bio taj što se jako teško dolazilo do ploča, odnosno kaseta, pošto CD se još nije pojavio onda. I naravno ni mini disk.
snalazili smo se na raznorazne načine, čak i bio jedan vrlo efikasan način i za današnje vreme, a to je što smo našeg menadžera Lazu Barona slali u Sofiju, on je onda letao avionom za London tokom noći, rano ujutro je kupio ploču Beatlesa koja je samo što je izašla i vraća se, znači, u toku dana, odnosno već sutra dan predveče, on je bio u Nišu sa najnovijom pločom Beatlesa. Imali smo prilike posle toga i u Beogradu da čujemo uživo te grupe, odnosno te ljude tipa Santana, Weather Report, Miles Davis, Jack Jacobs i tako, mislim, Tinu Turner naravno i to sa Ajkom u toj varijanti. Znači, da uživo čujemo i da doživimo ono što smo ranije samo mogli na pločama i preko kaseta da dobijemo. E, dalje idemo. Bio je koncert u hali Pionir u Beogradu Tina Turner. E sad, pošto je to košarkaška, mislim, hala, ona nema stage, nema ulaz u stage, nego ima normalan, mislim, ulaz za publiku, odnosno i za košarkaše. I ona u jednom momentu, izašli su, znači, Ike je bio na sceni sa nekim ženskim vokalima, četiri ženska vokala koje su predivno pevala, duvače su pržili, sve je to bilo, mislim, fenomenalno spakovano i mi smo čak tokom tog prvog dela i zaboravili na Tinu Turner. I čuo sam nekoliko mešanje iza sebe i u jednom trenutku neko me tapnuo po ramenu, ja se okrenem, pogledam, Tina Turner stoji pored mene i pruži mi ruku, jer ona je u stvari ušla na zadnji ulaz, znači gde smo svi ušli, pa je prošla kroz celu salu, zdravila se sa svima i na kraju došla do mene kao, vidi ovaj dečko, lepo sluša muziku, ajde kao da se pozdravim s njim. I bilo je ono kao, de si brate, dobro, mislim, nije bilo to, ali... I posle su me zezali ovaj drugovi, ja nedlju dana nisam prao ruku ovaj tu koju sam se pozdravio s njom, tako to mi je bilo uspomeni. I naravno, kad se ona popela na stage, onda smo se pitali šta sad može da se desi. Znači, posle ove vrhunske svirke, šta može da bude. Međutim, tek onda smo videli, u stvari, koji je to bio vatromet i koja je ona bila sila i snaga, kao što i sada, jel? Isto tako je zanimljivo, dolazio je, u jednom turnusu je dolazio Santana i Weather Report zajedno, odnosno prvi deo koncerta je svirao Santana, drugi deo Weather Report. I onda su nam rekli, evo sada ćete prvi put u Beogradu da vidite laser, znači mi smo znali šta je laser, ali smo mislili ako te to pogodi u glavu imate izbuši glavu i takve neke stvari. I Santana je to odsvirao, mislim, imao je neko pojačalo na kom je bila reklama neke garaže u Njurku, u stvari koja ga je finansirala, koja mu je platila put da dođe do Beograda. A onda se pojavio Weather Report i to, ovako da kažem, pošto su oni uvek imali scenski zamišljen nastup, pojavio se Jaco Pastorius, koji je u stvari, pored Zavinula, bio jedan od
da kažem, lidera tog benda. I on je svirao u potpuno mraku, sa nekim pedalama koje su mu ponavljale zvuk, a onda je taj laser, mi smo ga videli kako tinja pozadi onako tiho, pritajno, i onda je on raširio zrake, naravno ne kroz našu glavu, nego mnogo iznad. Svi smo bili oduševljeni, mislim, to je za nas bio početak nekog kosmičkog perioda. A onda se to zvalo bit muzika, valjda, pošto taj bit kao jedinica brojanja, pa kao neki udarac i to. Ja sam samo mogao njih da slušam, nisam još bio toliko muzički stasao, znači nisam bio ime da bi svirao s njima. A onda smo napravili te Daltone čuvene. Istovremeno imali smo i kontra grupu koja se zvala Rubinsti, pa smo se mi konkurisali između sebe. Oni su svirali Rolling Stones, mi Beatlesi, tako maksimalno smo se mrzeli, čak smo se i tukli sa njima, što je sve bilo sastavni deo sviranja. Posle toga su se pojavile, počele su da niču grupe, tu je Mama Rock nešto bila kao vodeća. Ja sam onda otišao za Beograd i kad sam se vratio, znači 86. 7. godine, ja sam počeo da sviram s Galijom odmah, znači ne isti dan, nego sutra dan. I snimio sam taj album Digni ruku i Daleko je sunce. Istovremeno sam radio i sa grupom Dead Carrington, pošto mi saksofonisti faktički ne pripadamo ni jednoj grupi, nego svima, koji dobro sviraju ili za koje mi mislimo da dobro sviraju. Radio sam sa Dead Carringtonom, radio sam sa Perestrojkom, koja je bila jako dobra grupa i koja je relativno kratko trajala, možda svega godinu dana, jer su ljudi otputovali svako na svoju stranu. Svirao sam sa Tam Tamom, koji ploču izdu za RTS. Postoji čak i anegdota jedna istinita. Čiko Rija imao svoj koncert u Sava centru, to je bio akustik band, i znači trio akustični, i onda stanovao je u hotelu Jugoslavija, pa pošto koncert traje, on nije mogao da se uklopi u ono vreme za večeru koje je tamo u svim hotelima, ne znam, od 7 do 9, pa je zamolio ljudi da mu nešto ostave tako sa strane kad bude došao noću da jede tu. I oni su rekli kao, ne brinite gospodine Kurija, mi ćemo to sve da sredimo. A u plavoj sali hotela Jugoslavija je svirao bend koji je iz Niša. Naravno, svirali su Animir muziku i negde tamo oko jedan sat noću pojavio se Čiko Rija i oni su rekli, aha, dobro, kao došli ste, sve ćemo mi vama da postavimo 100. I oni su počeli da mu iznose to što su mu spremili. Međutim, Čiko Rija je čuo šta sviraju ti ljudi iz Niša, to su stariji malo muzičari. I onda je prišao i kao pitao, mogu ja s vama malo da, jedan pola sata samo. I oni su trenutno prestali da sviraju i došli do one neprijatne tišine, od kada su videli Čiko Riju, oni su se naprosto oduzeli. I onda je jedan od njih rekao, neki Mile, odavde iz Niša, gitarista, kao, znate šta, gospodine Kurija, mi ne znamo da sviramo tu muziku koju vi svirate. On kaže, ne, ja sviram upravo tu muziku koju vi svirate, ja od toga živim, a to što ja sviram jazz, nijem ploče, to samo za Evropu, inače za Ameriku nije tako.
Ja, znači, u zadnje vreme sam radio sa grupom Proces, sa Novembrom i sa svojom matičnom grupom, koja se zove OK Connection. Mada negde ide to kao kvintet Riste Trajkovića, negde kao kvartet, negde zavisi kako me kad reklamirali, uglavnom to je ta neka ekipa. I svi, faktički mi, i sa Danilom doživljen Beča. Svi mi, u stvari, smo od tih postojećih bendova napravili neke varijante koje mogu da funkcionišu na razne načine. Sa Procesom je izašao CD. Trenutno, znači, ono što radim, to je sa grupom OK Connection, ona je najaktivnija. Znači, putujemo, imamo koncerte i po Bosni i po Srbiji i po gradovima, mislim, ovde u Srbiji i naravno i u Nišu sviramo. Ja lično sarađujem sa jednim bendom iz Hrvatske koji se zove Smooth Groove Band. Inače, šef orkestra Sanja Čović, koja je klaviriskinja, ona vodi taj bend. To je trio, znači klavir, bas i bubanj. Pre neki dan sam imao tri koncerta sa njima u Banja Luci. Sad je, čuo sam, trebali smo da idemo u Italiju, pa to je pomereno za kasnije. Imaćemo u Banskim dvorima još jedan koncert sa Madame Piano. Jednostavno, siguran sam, znači ne mislim, nego sam siguran da sam na nekom početku još uvek. Još nisam počeo da pričam onu svoju priču, ali uskoro ću i to, da, i to će početi se dešava i mislim da će to biti onaj moj zlatni period kada sve dođe na svoje mesto. Sad, onaj najtužniji trenutak, kad moram da prestanem da vas gušim, odnosno da se odjavljujem, ono što se sada svira, sve mi to radimo, odnosno ja. Znači, radio sam sa DJ-om više puta i veliko mi je zadovoljstvo. Čak sam i na prošlogodišnjem jazz festivalu sa DJ Gavrom napravio jedan jako dobar performans. Sa DJ Spirkom smo Trubač i ja svirali isto prošle godine u Tvrđevi i to je bilo jako dobro. Svirao sam na tri zadnje egzita, znači od 2000. godine, kako je to krenulo onako u velikoj formi. Verovatno će i ove godine da se pojavim, ali to će biti na onom novinarskom stage-u, odnosno u jazz varijanti. Nemam ništa protiv tehno muzike, sviđa mi se i mislim, čak i volim to na neki način. Jer to je muzika sadašnjeg vremena, odnosno Aristotel je rekao kao odsviraj mi muziku koja se svira u tvojoj zemlji pa ću ti reći kakva ti je zemlja. To je, mislim, u principu velika istina. Sve mi se te muzike dopadaju. Pratim festivale koji se kod nas održavaju, bez obzira što je u pitanju pop ili etno muzika. Jazz
trenutno nije nešto baš u trendu, ali on se periodično, znači, podigne, pa se izgubi, pa se opet tako pojavi, pa se izgubi. Uglavnom, ima svoju publiku koja to prati. Zadnji festival u Nišu nam je to i pokazao, znači, pre mesec dana. I to je to. Narodnjačku muziku cenim, poštujem te ljude koji rade taj posao, jer oni imaju svoju publiku, znači, postoje ljudi koji to slušaju. Klasičnu muziku lično obožavam, znači, to je moja druga tajna ljubav, pošto mi je ovo zvanična ljubav. I mislim, to bi bilo sve.